Dobroveče i dobrodošli na treći sastanak Alfa kursa ovde u Beogradu. Moja večerašnja tema je zašto je Gospod Isus Hristos umro. I to je tema o kojoj ja veoma rado govorim, tema koja je velikim delom postala deo naše kulture, a da često mi toga nismo ni svesni. Jedan od pravih primjera da to možemo uočiti jeste to da mnogi kao ukras nose znak krsta. Ne znam da li ste primetili, a mnogi nose, da li na naušnici, da li na lančiću, znak krsta. I to je savršeno prihvatljivo. Ja apsolutno nemam ništa protiv tog simbola kao ukrasa ili znaka pripadnosti određenoj veroispovesti. Međutim, u isto vrijeme mi da vidimo nekoga da nosi mala vešala oko vrata ili male električnu stolicu kao privezak na minjuši, to bi nam bilo jako čudno. Smatrali bi tu osobu ili čudakom ili bi smatrali da sluša neki ekstremni ili alternativni muzički pravac. U isto vrijeme mi zaboravljamo da je krst jednako simbol smrtne kazne, baš kao i vešala, baš kao i električna stolica, jer su ljudi bili ubijani na krstu i to je možda jedan od najsurovijih načina ubijanja ili izvršavanja smrtne kazne, kako ću kasnije to i objasniti. Toliko je bio surov da su ga već i sami ljudi koji su ga koristili, Rimljani, ukinuli. Krst je jedno od prvih načina koji je prestao da se upotrebljava kao izvršenje smrtne kazne. Ali ono što ja želim da kažem cijelom ovim mojim uvodom jeste da je priča o Hristovoj smrti toliko deo naše kulture, našeg načina razmišljanja, da mi više ne možemo ni da razdvojimo tu priču o krstu od nekog našeg svakodnevnog života. Ujedno to postavlja pitanje zašto smo mi hrišćani toliko zaokupirani smrću Gospoda Isusa Hrista. Zašto nam je to pitanje toliko značajno? I u čemu se ta smrt razlikuje od smrti, na primjer, Sokrata, koji je za svoje ideje i ideale bio spreman da popije otrov i da umre, ili od nekog velikog heroja naše istorije, kao što je Miloš Obilić, ili partizanski odred na Kadinjači, ili koga god hoćete da izaberete, ljudi koji su bili spremni da se žrtvuju za druge i da daju svoj život. U čemu je smrt Hristova toliko različita i jedinstvena i zašto je ona za nas hrišćane toliko značajna? Odgovor na ovo pitanje, zašto je Gospod Isus Hristos umro, jeste ključan za razumijevanje hrišćanstva. I ujedno predstavlja i razlog zašto mnogi kažu da im hrišćanstvo ne treba. Oni zapravo ne shvataju razlog Hristove smrti. I zato i mogu da kažu da im je hrišćanstvo nepotrebno, da nema nikakav uticaj na njihov život. Jer ako shvatimo razloge zašto je Hristos umro, mi ćemo vidjeti koliko nam je zapravo i hrišćanstvo potrebno za naš svakodnevni život. Da bismo ovo razumeli, mi moramo shvatiti šta je najveći problem svakog čoveka. Šta je problem čovečanstva. I to nije ni politička kriza, to nisu ni ratovi, to nisu ni male plate, kao što je to kod nas slučaj u našoj državi. Nije ni nestabilnost politička, niti to što nas neće Evropska unija ili kogod već. Drugo je problem svakog čoveka. To je da hteli mi to ili ne, mi činimo loše stvari jedni drugima ili sebi. Problem čovečanstva jeste da mi radimo loše stvari drugima ili sebi. I razmislite samo o ovome. Kad bi ljudi prestali da čine loša dela, povređuju druge ljude i povređuju sebe, kako bi svet izgledao. Svet bi bio savršeno mesto. Znači, kada bi uklonili taj problem nanošenja zla drugima i sebi, mi bi promenili ovaj svet. To činjenje loših dela Sveto pismo naziva greh. I Sveto pismo kaže da je greh najveći problem čovečanstva. To što svako od nas, hteo to ili ne, čini greh. Povređuje druge ljude. Mi možemo možda reći, pa ja baš i nisam tako loš. Možda nisam loš kao moj komšija ili ona osoba o kojoj sam čitao juče u časopisu. Možda nisam toliko loš, ali činjenica stoji da mi činimo loša dela kao ljudi. I to predstavlja naš veliki problem. Ja sam malo računao i ako uzmemo da ja napravim jedno loše delo na dan, ako uradim samo jedan loš postupak, naljutim se na moju decu, možda podignem glas na suprugu ili nešto slično,
To znači da bi za nekih 50 godina učinio 18.000 greha. Za 70 godina to je 25.000 greha. Sad ja ove brojke ne govorim da bi pokazao, ne znam, neku statistiku, da vam pokažem da čovek koji je normalan, koji nije zlikovac, čini mnogo loših, pogrešnih postupaka i dela. Sveto pismo ide čak i dalje. Po Jakovljevoj poslanici piše sledeće reči: znati dobro činiti, a ne činiti, i to je greh. To znači da kada god ja ne učinim dobro delo koje bi mogao da uradim, ja uradim greh. I to je problem. Hrišćanski teolog Paker napisao knjigu koja je prevedena na srpski, zove se Bogopoznanje, izneo je ovu činjenicu. Savremeni ljudi su ubeđeni da uprkos svojim malim gresima, piću, kockanju, nemarnoj vožnji, seksualnom nemoralu, malim i velikim lažima, mućkanju, trgovini i šta sve ne, u srcu jesu dobri ljudi. Onda kao što pagani čine, a srce savremenog čoveka je pagansko, Boga zamišljaju kao uveličanu sliku sebe samih i smatraju da je Bog njima zadovoljan. Misle da su grešna bića koja su izgubila Božji lik, da su pobunjenici protiv Božje vladavine, krivi i nečisti u Božjim očima, da zaslužuju samo osudu, nikada im ne pada na pamet. Šta hoće Paker da kaže ovom izjavom? Pa kad posmatramo čoveka, savremenog čoveka, mi nismo naivni kao Grci, pa da kažemo kako su oni to zamišljali da se naš Bog napije ili da vara svoju ženu. Ili nešto slično. Grčka mitologija je tako opisivala Zevsa. Zevs je znao da se napije i da onda napravi grozne stvari dok je pijan, ili da vara svoju suprugu, ili nešto slično. I običan čovek kada bi posmatrao Zevsa, rekao bi, pa ja nisam toliko loš kao on. Ja sam mnogo bolji jer ja ne radim te stvari koje čini vrhovni bog moje religije. Međutim, mi kao savremeni pagani radimo nešto drugo. Mi kažemo ovako, pa nije moguće da je Bog toliko strog, pa da kaže, ej, nemoj ovo da radiš. Ili nemoj ovo da radiš. Jednog dana, ipak kad ja umrem, znam, Bog će uzeti sva moja dobra dela i sva moja loša dela, pa to sve uporediti i onda zaključiti, ej, ipak si ti dobar čovek. Pa neću te ja osuditi, neću te... Dobroveče, dobrodošli, samo uđite. Neću te osuditi, neću te kazniti za to što si uradio. Znači, mi razmišljamo kako bi mi postupali prema drugim ljudima, a ne da razmišljamo o tome šta Bog ima da kaže. A Bog kaže sledeće: svi su zgrešili i lišeni su slave Božije. Kaže, svi su zgrešili i lišeni su slave Božije, i dodaje dalje u Rimljanima poslanici da je kazna za greh smrt. Drugim rečima, svaki čovek uradi nešto loše i posledica tog što mi uradimo loše jeste da treba da nas pogodi određena kazna za to što smo uradili. I to je problem čovečanstva. To da će svako od nas odgovarati za dela koje je učinio, a ta dela nisu ni malo naivna. Mi možda možemo pomisliti, kao što sve spomenuo, pa nisam ja tako loš kada uporedim sebe sa svime onim što čitam u dnevnim novinama. I naravno nismo tako loši. Ja sam ubeđen da niko od nas nije tako loš, kao to što smo pročitali danas. Ali smo svejedno loši. Jer nije pitanje toga šta ja mislim, nego je pitanje toga šta Bog misli. A Bog kaže da je plata za greh smrt. I to je tužna priča Svetog pisma. Da smo mi grešni i da zaslužujemo osudu zbog našeg greha. A tu se priča, ta žalostna priča ne završava. Ima još jedan problem vezan za greh. A to je da oni koji čine loše stvari postaju zarobljeni čineći te loše stvari. Biskup Anglikanske crkve je rekao sledeće reči, ja ću ga citirati. Ryers je liverpoolski biskup, rekao sledeće reči: svaki greh ima puno nesretnih zarobljenika vezanih lancima za ruke i noge. Jadni zarobljenici hvališu se svojom neograničenom slobodom, a ne postoji veće ropstvo od njihovog. Greh je najteže od svih gospodara, jer jad i razočarenje, očaj i pakao su jedina plata koju greh isplaćuje svojim slugama.
Šta je problem? U tome što mi, čineći loše stvari, postajemo zavisni od tih loših stvari. Klasičan primjer jesu zavisnosti kao što je heroin. Da osoba koja koristi heroin ili alkohol upada u zarobljenost i na kraju ne može da živi bez toga. Ali ja poznajem i ljude koji su zavisni od ogovaranja i ne mogu da prestanu da ogovaraju. Ili su zavisni od ljubomore i ne mogu da prestanu da zavide drugim ljudima. Iako bi želeli, otkrivaju da su u ropstvu iz koga ne mogu da izađu, nego ih to ropstvo drži stalno sputane i zarobljene. I, kako kaže ovaj biskup, mnogi se hvališu, kažu mi smo slobodni. Ja čujem često komentare, ako si hrišćanin ti ne možeš da činiš neke stvari. Mi smo slobodni, mi možemo. Ja sam, nažalost, bivši alkoholičar. Čovek koji je do 20. godine uništio svoj život. Sad imam 40 i 22 godine kako ne pijem. Ali sećam se tog momenta kada sam prestao da koristim alkohol. Često bi mi dolazili ljudi i govorili mi, ti više nisi slobodan, ne možeš da se napijaš sa nama. A ja sam prvi put u životu bio slobodan jer više nisam morao da koristim taj alkohol, nisam imao potrebu za njim. Bio sam slobodan. Problem čovečanstva, odakle sam krenuo celu ovu moju priču, jeste da nas greh zarobljava, jeste da mi činimo loše stvari jedni drugima i jeste da zbog greha mi treba da platimo kaznu ili da budemo pod osudom za sve to. I kad bi ovde stao, vi biste sa pravom mogli reći pa zašto smo uopšte slušali ovo predavanje ili zašto sam uopšte došao na ovaj alfa kurs. Ovo sve što sam čuo je toliko negativno da ja u načelu ni ne želim da slušam ove negativne stvari. Bili biste potpuno u pravu kad bi se ovde završila priča i ja vam rekao samo ove teške stvari, onda bi bilo promašeno veče, promašen govor, promašeno predavanje, bilo bi potpuni promašaj. Ali priča se tu ne završava i ovde ta priča o krstu dobija svoju lepotu i ovde ona postaje toliko veličanstvena, značajna i zato nositi krst jeste nešto sasvim prihvatljivo jer pokazuje veličinu Hristovog dela na krstu onoga što je Isus Hristos učinio za sve nas. I ponovo da citiram, ovaj put ću citirati Justina Popovića, on je izjavio sledeće reči: zarobljen smrću čovek riče od uzdaha srca svoga i nema nikoga da mu odgovori, nikog od ljudi, nikog od bogova, iako šta odmuca nauka ili filozofija ili kultura, sve je to slaba narkoza koja nikako ne može da uspava užasnom smrti probuđenu u ljudsku dušu. I onda dodaje: Bogočovek, Hristos, je pobedio smrt i tom pobedom rešio je prokleti problem smrti. Rešio ga ne teoretski, ne apstraktno, već događajem, doživljajem, istorijskim faktom vaskrsenja svoga iz mrtvih. Isus Hristos je došao na ovu zemlju da otvori vrata za svakog od nas. I u Hristovom delu mi možemo jako puno toga da kažemo. I postoje mnogi aspekti onoga što je Gospod Isus Hristos svojom smrću ostvario, uopšte njegovim utelovljenjem ostvario za nas. Ja u ovom predavanju ne mogu da istaknem svaki od tih aspekata. Ali ono što je činjenica jeste da je Isus Hristos dao odgovor na ono što nauka nije mogla da da odgovor. A šta je to? To je šta je smisao ljudskog života. Zašto čovek dolazi na ovu zemlju, gde odlazi? On je dao odgovor, poništio je onaj strašni efekt koji je smrt imala. Apostol Pavle piše u poslanici sledeće reči, kaže: smrti, gde ti je žalac? Smrti, gde ti je snaga? Izgubila si snagu, jer Hristos je rešio problem smrti. Jedan teolog, britanski teolog koji se zove John Stott, nazvao je to Božja samozamena i rekao je zapravo sledeću stvar, da je Hristos na krstu, kada je umirao, zamenio nas koji smo trebali biti osuđeni na tom mestu. Kako to da objasnim? Pre puno godina u Drugom svetskom ratu desio se jedan događaj u Burmi. Ima film, možda ste ga i gledali, Čudo na reci Kvaj ili Kraj svih ratova, takođe obrađuje taj događaj. Radi se o britanskim zarobljenicima koji su bili u logoru primorani da rade i živeli su u veoma teškim uslovima. I jednog dana desilo se da posle rada, dok su Japanci prebrojavali alat, otkriveno je da jedna lopata fali. I japanski stražar je podivljao, odlučio da će ubiti sve te engleske zarobljenike zbog te jedne lopate. I u tom momentu
jedan od Engleza istupio napred, jedan oficir rekao, ja sam izgubio tu lopatu. I bio je ubijen. Kasnije kažu da je lopata bila pronađena, greškom su se zabrojali. Ali ovaj čovek je stao u ime sviju i primio smrtnu kaznu da njegovi prijatelji ne bi bili kažnjeni koji su stojali iza njega. I to je upravo ono što je Gospod Isus Hristos uradio. On je došao na ovu zemlju, on koji je bio Bog, kako ste čuli na prethodnom predavanju, ne znam ko je pre mene govorio, ali čuli ste na prethodnom predavanju, Hristos je bio Bog, došao je na ovu zemlju i stao u ime celog čovečanstva. Primio je tu osudu ili kaznu koja je mene trebala da pogodi. I to je veličanstvena istina o Hristovoj smrti i vaskrsenju. U tome da je on uzeo našu kaznu. Pri tome, Sveto pismo koristi nekoliko ilustracija da bi nam to pojasnilo. Jedna od ilustracija je ilustracija suda. Samo da pogledam tačno stihove koji se tiču toga. Znači, jedna od ilustracija jeste ilustracija suda. Isus Hristos je došao na ovu zemlju da bi primio kaznu koja je nas trebala da pogodi. I ta kazna je bila užasna i neverovatna. Istoričar Ciceron, rimski istoričar, opisuje smrt koju je pogodila Isusa Hrista, kako je sve to izgledalo, popisuje bičevanje koje je prošao Hrist i kažu da su koristili bičeve na čijim krajevima su se nalazili komadići kosti ili kamena i kada bi zamahnuli tim bičem i pogodili osobu po leđima, bukvalno bi otkidali komade kože i mesa sa te žrtve. Znači, Isus je pretrpeo rimsko bičevanje, zbog koga je verovatno već sami tim trebao da umre jer je bio iskidan. Mel Gibson u filmu Pasija Hristova, Stradanje Hristova, prikazuje užas tog bičevanja. Ali se tu priča ne završava. Posle toga su ga odveli i razapeli su ga na krst. I kažu da je to bila smrt između dva bola, jer je Hristos dok je visio na krstu, umirao između toga da se davio i između bola koje je osjećao u svojim kostima, to je u ranama na nogama. Jer smrt na krstu se dešavala iz gušenja, ne znam da li ste to znali. Jer šta se zapravo dešavalo? Kada bi osobu razapeli u ovaj položaj, ona više nije mogla da udahne slobodno, nije imala pun kapacitet pluća. I jedini način da osoba udahne jeste bilo da se odupre na klinove koje su joj bile zabodene u nogu. Znači, da bi žrtva na krstu udahnula, morala je da se napne, trpela je strašne bolove zbog tog napinjanja, ali tako bi udahnula, onda bi opet se opustila i gušila se i umirala bukvalno između dva bola. Između bola razapinjanja i između bola gušenja. I na kraju bi umrli posle 2-3 dana mučenja. Znači, Isus je umro neverovatno strašnom, bolnom smrću. A zašto? Kao što sam rekao, prva scena jeste da nas oslobodi. On je umro na krstu da bi nas oslobodio kazne koje svakog od nas trebalo da pogodi. Kaže Sveto pismo, ako vas Isus, to je ako vas Sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni. I reči koje koriste su bile reči ondašnje tržnice robovima. U rimskom društvu postojao je takav zakon da ako bi ja pozajmio pare od nekoga i ne bi imao da vratim, ta osoba imala pravo da me proda kao roba i namiri svoj dug. I sad možete zamisliti tu situaciju da se ja nalazim na tržnici, znači nisam imao pare da vratim Sašku, i nalazi se na tržnici i čekam da nađe neko da me kupi i možda odvede u neki rudnik soli da tamo umrem i da propadnem i da budem zauvek odvojen od mojih najmilijih. A dok tako stojim na tržnici i čekam svoju sudbinu, prolazi tu da Siniša. I Siniša me vidi i kaže, Bera, odakle ti tu? Ja kažem, eto, nisam imao pare da vrati Sašku i prodaje me sada. I odo ja zauvek u neki tamo težak rudnik da tamo završim svoj život. Siniša kaže, pa eto, ne mogu da dopustim. Meni je suviše stalo do tebe.
suviše si mi drag i zato ode do Saška i plati moj dug. I šta se desi? Ja sam slobodan. Otprilike to je Hristos učinio kada je umro na krstu za nas. On je umro da bismo mi bili oslobođeni. Ja radim u jednom rehabilitacionom centru sa heroinskim zavisnicima i tu gledam svakodnevno kako ljudi, susrećući poruku Isusa Hrista, susrećući tu oslobađajuću poruku, oslobađajuću vest, da Isus može da ih oslobodi. Kako kaže u Jovanu u 8. glavi, ako upoznate istinu, istina će vas osloboditi. Vidim kako se to dešava, da ljudi koji su bili zarobljeni možda najvećim ropstvom savremenog doba, koji nisu imali slobodu, otkrivaju poruku da Isus došao na ovaj svet, da umre umjesto njih i doživljavaju slobodu na taj način. Isus je došao iz još jednog razloga da umre za nas. I kao što sam rekao, drugi primjer jeste primjer sudnice. I ponovo ću upotrebiti sliku iz svakodnevnog života. Zamislite da sam ja sudija koji je uvek sudio pošteno i nikada nije prekršio ni jednu jedinu zapovest. Znači uvek sam odsudio kako treba i nikad nisam primio mito. Ali jednog dana, dok ja sedim u sudnici, dovode mog sina, Stefana, i vozio prebrzo, prošao je kroz crveno svetlo, napravio neki manji udes i sada je predan. Ja nikad nisam prekršio zakon, uvek sam osudio ispravno. I ponovo želim to da uradim. I ja kažem moj sinu, sine, ja tebe volim, ali ovo što si ti uradio zaslužuje kaznu. I kazna prema našem zakonu je, 70.000 dinara ili ako nemaš to da platiš 70 dana zatvora i tako dalje. Uzmemo onaj čekić, udarim po stolu i osuda je donešena, presuda je donešena. I šta bi ja kao dobar otac trebao da uradim u toj situaciji? Da pustim da on ode u zatvor? Naravno da to neću uraditi. Nego šta uradim? Odem sa druge strane tog istog stola gde sam lupio čekićem, izvadim svoj novčanik i platim kaznu umjesto njega. I to je baš ono što je Bog uradio kroz Isusa Hrista. Rekao je, Saško, kazna za tvoj greh jeste smrt. I onda otišao sa druge strane stola i platio kaznu umjesto Saška. Ili, da upotrebi mene, rekao za mene, kazna za tvoj greh, Dušane, jeste smrt. I onda otišao sa druge strane stola i platio kaznu umjesto mene. Ja nekada volim to da prikažem sledećom ilustracijom. Zamislimo da je ova knjiga naših greha i da se svaki dan u ovu knjigu pišu gresi koje činimo. I knjiga je svakog dana sve deblja, deblja i deblja. I jednog dana ja dolazim pred Boga i nosim ta moje dela sa sobom. Bog želi da me pomogne, ali ne može jer nas razdvajaju gresi koje sam ja učinio. Da je jedan, jedini list i dalje stoji između mene i Boga. Ali šta čini Bog u ovoj situaciji? Kaznu za ove moje grehe on baca na Isusa Hrista. Kazna je plaćena tu i ja sad slobodno mogu doći do Boga. Ne zato što sam savršen i dobar, jer ja prvi nisam takav. Sjećam se tih prvih dana kada sam doživio oslobođenje od alkoholizma i uzverovao Hrista, da bi često govorio ljudima kako sam doživio oproštenje od Boga, da mi je Bog oprostio grehe, kada sam se molio da mi oprosti grehe. I onda bi mi govorio, ti se usuđuješ da kažeš da su ti gresi oprošteni. Ajde neko drugi, ajde da to kaže bilo ko drugi, ali ti si činio grozne stvari. Ja kažem, jesam, ja sam činio grozne stvari. Ali kazna za moje grehe je plaćena. I ja sad imam pristup Bogu, mogu doći Bogu i doživjeti oproštenje. I to je veličanstvena istina Hristove žrtve. Tu Hristova smrt dobija svoju lepotu. I zato kad posmatramo i čitamo Evanđelje, ne znam da li ste počeli to da radite, da čitate Sveto pismo Novog Zaveta, vi ćete vidjeti da su ljudi prosto žudeli da budu u Isusovom društvu. I kad pogledate ko su ti ljudi, vidjet ćete da su to bili
grešnici ondašnjeg doba, prostitutke, carinici, oni koji su uzimali mito, oni koji su bili loši u svojim postupcima, jer su doživjeli da ih Hristos prihvata, da im daje oproštenje, da im daje slobodu. I to je veličanstvena istina toga zašto je Gospod Isus Hristos umro. Umro je da bi nas oslobodio i umro je da bi nama dao oproštenje. Eto, to je moje kratko predavanje za večeras. Mi ćemo sad prodiskutovati o toj temi. I tu ćete moći da kažete šta vi mislite o tome, o svemu što sam ja rekao, ali isto tako o razlozima za Hristovu smrt i naravno veličinu njegove pobjede kad je vaskrsnuo. Jer je on došao na ovaj svijet da nas spasi. Nije umro zato što su ga izdali prijatelji. Nije umro zato što je rimsko društvo bilo korumpirano. Umro je da spasi čovjeka. I to je veličanstvena istina hrišćanstva. I meni ostaje još jedna jedina stvar da kažem na kraju ovog predavanja. A to je kako to može postati deo mog života. Jer ovo sve što sam ja rekao možemo doživjeti kao teoriju. Ali ono što je ključno pitanje i zašto je alfa uzbudljiva kakva ona jeste u tome da nam nudi priliku da to praktično doživimo. Doživimo to iskustvo, da ovo što sam govorio, tu teoriju, da Bog želi da nam oprosti, postane ujedno i deo našeg života. Kako to uraditi? Šta mi možemo učiniti da doživimo oproštenje? Odgovor je veoma jednostavan. Nije potrebno da učinimo neka velika dela. Sve što treba da uradimo jeste da se ponizimo. Da dođemo pred Boga u jednostavnoj molitvi da kažemo koliko smo pogrešili pred njim. Koliko su naša dela pogrešna. Da priznamo naše grehe. U hrišćanskoj terminologiji mi to nazivamo pokajanje. Da se kajemo za loše stvari koje smo učinili drugima, a i sebi. I onda da ga zamolimo da nam oprosti te grehe. Da nam donese oproštenje u naš život. Jer zato je došao na ovaj svijet. I on će doći. On će doći i to uraditi. Da li odmah, da li postepeno, to ćete vi otkriti. Ali ako ga pozovemo, on će sigurno doći i početi da menja naš život, da nam daje slobodu i da doživljavamo oproštenje. Ja ću sad moliti na kraju da vam pružim priliku da to sami učinite. Ako želite, možete moliti zajedno sa mnom. Ne morate. Ali ako želite, možete. Ponavljati, ja ću moliti rečenicu po rečenicu i jednostavnu molitvu. I kogo želi, može moliti zajedno sa mnom. Molit ćemo se. Ja ću zatvoriti oči da bi se mogao skoncentrisati na ovo što molim. A vi možete moliti zajedno sa mnom. Gospod Isuse Hriste, hvala ti što si umro na krstu. Hvala ti što si došao na ovaj svijet sa velikim ciljem. Da nama daš život večni. Da ono što smo upropastili u početku ponovo doživimo. Molim te, oprosti nam. Oprosti meni i svaki moj greh. Ja se kajem za dela koje sam činio. Hvala ti što si umro na krstu, da mi to oprostiš.